Sve više i više stvari i sve više i više znakova se u svijetu ponavljaju i pokazuju da je sudnji dan blizu. Jedna od tih stvari o kojima sam danas htio da skrenem pažnju je zabranjivanje svetog pisma u većim moćnim državama, kao što su Kina, Velika Britanija, Kanada, Kalifornija. I to se jednostavno širi i širit će se na ostale jače zemlje, a ostale manje zemlje će da prate to. Znači, doslovno nije legalno više imati Bibliju u nekim određenim državama. Naravno, to sve kreće polako time što se zabranjuju Biblije da se kupuju. Znači, ne možete više kupiti Bibliju ako ste tipa u Kini, Velikoj Britaniji i tako dalje. A samo mogu imati Bibliju u crkvi, znači sveštenici. I šta je tu cilj? Pa jednostavno, kao i do sada. Kao što je do sada religija radila, a to je da religija čita i govori vam šta piše u Svetom pismu i ne da vam da vi svojim čitanjem i svojim razumijevanjem dođete do zaključaka, već oni to žele da urade za vas. Znači, iz prostih očiglednih razloga, jer je nastavak protivljenju zakona, guranju njihove dogme i propagande i generalno kao što znamo šta sve religija uči, tako da to je samo još ograničavanje ljudi da ne mogu da se bude na istinu, jer su upravo zadnja vremena i dolazi im kraj. Tako da Satana pokušava da što više ljudi povede sa njim u Rupčagu, to jest u vatreno jezero. Jednostavno to radi da bi zaustavili dalje buđenje drugih ljudi i same dece Jahvine, samog izabranog naroda i generalno svih koji bi mogli da dođu pod isti krov, pod njegov zakon, da budu spašeni. Tako da, i to je još jedna stvar što me ljudi stalno pitaju, a to je kako mogu to da budu crnci. Ne verujem da su crnci. Ovi Jevreji koji danas sebe zovu Jevreji, ovi što sebe zovu Semiti, a što nisu Semiti, nego su satanska sinagoga, oni nisu nikad bili robovi. Možda su nešto malo bili. Pazite što je još najveća fora sa Svetim pismom i onim kletvama koje su propisane deci Izraela da će im se dogoditi ako ne poštuju zakon. Znači, to je već velika lista i svaki narod može da se identifikuje sa par tih stvari što su navedene. I onda mi dođu kao, pa i mi smo bili pod Turcima, pa to znači da smo mi izabran narod. Ne, znači, svaku kletvu, svako robijanje, dostavljanje dece Izraela, znači iz pravih Jevreja, u novu zemlju da budu robovi, u novi Misir, brodovima, lađama, jedino oni ispunjavaju sve te kriterijume. Istorijski su oni bili robovi od Egipta, kroz Bibliju, kroz sadašnjicu. Također piše da će im biti metalni okovi oko vrata, a to znamo da su bili samo, znači, crnci, jednostavno, dok su bili dostavljani i bili robovi u novoj zemlji, u novom Egiptu, odnosno Misiru, znači u stanju robstva. A za ove Jevreje nema nikakvih dokaza da su ikad bili robovi, ni za vreme Egipta, ni istorijski, znači oni su samo sebe gurali da ispadnu žrtve, da bi pokušali da se uklope u Sveto pismo, ali to ne, znači, ne ide, vidi se kroz laži, tako da ti Jevreji jesu sad, oni jednostavno kontrolišu svijet, znači Rothschildi, ti iz Izraela, znači Izrael je ceo pod vlasništvom, znači čitava ta zemlja je pod vlasništvom Rothschilda, tako da, a šta je Sveto pismo? U Svetom pismu se lepo pominje da će oni biti siromašni, da su bili siromašni, jer Jahua ne gleda onoga ko je bogat, znači nikad nije. Znači, sam Jahuša kad je stigao, on je mogao sebe da načini da bude kralj, to jest jeste kralj, jedini istiniti, ali kralj u smislu da ima palatu, da ima, ne znam, ogromne dvorce, da jede sa zlatnim kašikama i viljuškama, ali ne. On je došao kod svog naroda, koji su bili siromašni, koji su se mučili za hleb, koji su se mučili da prežive i da održavaju Toru, zakon njegovog oca. I tako je i sad. Znači, on nikada nije gledao i želeo da njegov narod bude prebogat. Jer zašto? To je također još jedna vrsta testiranja. Znači, to jednostavno nije on. Iz prostog razloga, jer je i sam njegov zakon takav, da razdvoji dušu
i da muči telo. Znači, to je jednostavno istina. Znači, vi morate da se žrtvujete, da ne radite neke stvari koje vaše meso želi, nego da pratite duhovno. A takođe, kad kažem pratiš duhovno, to takođe znači moraš pratiti i fizički. Jer fora je u tome da daš svoje fizičko telo, da daš svoj život njemu, da daš svoju dušu njemu i jednostavno da veruješ samo njemu kroz njegov zakon. A oni koji su sada na vlasti i oni koji sebe sada nazivaju semitima i svako kojih zapitkuje, oni ga prozovu antisemit i roknu ga, to znači oni su sinagoga satanina. Znači jednostavno lepo piše u Svetom pismu da će paganski narodi biti na vlasti dok su njegova deca na robijanju. Tako da ne morate verovati niti meni, niti Svetom pismu. Vidjet ćete to ili pre ili kasnije, ili sada, ili posle kada dođe. I pazite, svako ko je na neki način povredio ili mučio ili vređao njegovu decu, svako ko ih je kinio na neki način, platit će za to. Znači, svako ko je protiv njegove dece, svako ko je protiv istinitih Hebreja, što su njegova deca, oni se gledaju u njegovim očima kao protivnici. You hear about slavery for 400 years? For 400 years, that sounds like a choice. Znači, sve se to viđe, sve se to povezuje od iluminata, znači, te elite, jednostavno, sve to gledaju i daju znakove biblijski. Znači, za prošlu noć veštica, ona što se onesvestila, stavit ću tu sliku, ona što se onesvestila, ona je pala i to predstavlja, znači, ona je obučena je kao Ištar, znači Ištar i Nana. Our first caress. Jednostavno, to kad se onesvestila, to je predstavljalo pad Babilona. Znači, privodi se kraju. Znači, jednostavno, svi ti znakovi, sve to, znači, jednostavno, njima je kraj. I sa, kao što vidimo sa ovim zabranjenim Biblijama i polako novi svetski poredak koji dolazi, progonjivanje pravednika koje dolazi. I to gledamo, pazite ovo još nešto, znači, gledamo ovo i iz Jahujine perspektive. Znači, pazite šta je fora sa zabranjenim Biblijama. Biblije se zabranjuju, ali većina hrišćana, većina katolika neće ih biti briga, jer oni ni ne čitaju Bibliju. Niti ih zanima šta piše u Starom Zavetu. Zašto? Zato što su ceo život radili ono što religija hoće od njih i što oni hoće od religije. A to je da odu tamo i da jednostavno se tamo ispovede svešteniku, da ga gledaju kao oca, što je zabranjeno. Znači, zvati čoveka ili sveštenika ocem je oče, znači to je zabranjeno. Obožavanje drugih ljudi kao da su neka božanstva, to je takođe zabranjeno. Znači, jednostavno, i oni su okej sa tim. Mislim, nisu okej jer radi to iz neznanja, niti žele da znaju, jer većina ljudi koji najde na moje klipove i kad čuju o čemu pričam, oni samo kažu, ne, neću da slušam, samo je pusti, nemoj ovo da mi pričaš. Znači, bolje da sam u neznanju, nego da održavam i da mi se uništi moj život, da odbacim svoj život zarad njegovog zakona. Evo, to me cijela poenta. Znači, to takođe možemo vidjeti i iz njegovih očiju. Znači, on tako sada odvaja već ovce od koze. Ko će pratiti njegov zakon i ko će pratiti religiju? I lažnu sliku, lažnu propagandu, lažno ime, lažan zakon, lažne običaje. Takođe možemo vidjeti da su zadnje vremena i po ovim vulkanima, erupcijama, zemljotresima, vest je da će se dogoditi zemljotres u Kaliforniji, ne znam da li se desio još, ali tako su najavili, znači sve više i više zemljotresi se dešava, znači sve su to pokazatelji zadnjih vremena i sudnjem danu. I to je još jedna stvar, ljudi koji dolaze pišu mi na e-mailu, da li znaš da je Adam imao ženu pre Eve, zvala se Lilith, ona je neki demon, ne znam šta. Onda neki mi kažu da je Jahuša imao brata, da je to rekao neki prorok, to jest neka žena prorok iz koje je osnovala adventističku školu. Znači, svi ti proroci, pazite ljudi, nema potrebe da čitate bilo šta je rekao čovek, a što nije u Svetom pismu. Jer pazite,
kada je Sveto pismo završeno, nema potrebe za drugim prorocima. Nema potrebe za nekim novim proročanstvima, jer je sve već napisano. I šta god se istakne nešto da se protivi malo Svetom pismu, kao što je religija, da se protivi, da se ubacuje neka dogma sa strane, kao što su to tipa kao Jehovin svedoci, adventistička škola, kad se tako istakne, kad kaže neko da je prorok i da kaže Jahuša je imao brata, Adam je imao ženu pre Eve, ne znam, Sveti Duh je u stvari žensko i te fore, znači to je sve u cilju obmane od samog Satane, jer što nije u Svetom pismu nije istina jednostavno i tu je u cilju obmane. I kao što sam rekao, nema nikakve potrebe više za bilo kakvim prorocima, nema potrebe za bilo kakvim vizijama. Ok, možda se to desi, možda su neke istinite vizije, ali zaista nema potrebe. Nema nikakve potrebe za tim. I pazite, ako neko kaže neke izjave ili ne znam, neke stvari i kaže da mu je rekao Jahua ili Bog, morate to proveriti. Ne smete verovati. Znači jednostavno, ako nije u Svetom pismu, nije istina. I još jednu stvar da kažem, komentare ću sve ređe i ređe gledati iz prostog razloga, jer će se naći neko ko će namerno protumačiti i namerno uzeti iz konteksta ono što kažem. Nema potrebe da se ja tu nešto pravdam, tako da odgovarat ću samo na e-mailu. I neću odgovarati na komentare onih ljudi koji se namerno zakače na nešto što nije ni poenta klipa, kao što je ona pesma. Kao što je ona pesma iz mog prošlog klipa, znači ne zanima me kad je nastala, šta je bilo. Bilo je, smisao toga je kakve su reči pesme i kakav je običaj. Znači da pokažem kakav je običaj. Sad kako je to nastalo, uopšte me ne zanima. I ne zanima me da li se neko vređa ovime i misli da ja vređam Srbe. Ne vređam Srbe. Samo pokazujem šta je protiv Svetog pisma i šta nije. I to je cijela poenta mog kanala. Tako da, ko će to namerno da izvuče iz konteksta, ko će to namerno pogrešno da protumači, mene uopšte ne zanima. Tako da, oni koji razumeju i shvataju, super, oni koji ne krade šta hoće. Ja sam ih upozorio, upozorio ih je i Jahua, kroz mene, kroz druge koji šire ovo, kroz njegovu reč, kroz samu Bibliju, jer Biblija je dostupna svima, i na netu, na svakom mogućem jeziku, ali polako se i to gasi. Tako da to je njegov način da pozove sve u njegovu reč i da pokaže da je sve, da je on istina. A to što ljudi namerno zaobilaze to i radije izabiru religiju ili neznanje, to nije na njemu. To zaista nije na njemu. Tako da ako će vam izgovor biti na sudnjem danu, pa nisam znao, to nije izgovor, to je na vama. Znači, to je to ljudi, hvala na gledanju, vidimo se u sljedećem klipu, šalom.